Još jedna nadrilekarka završila je iza rešetaka. Olgica Lončar, koja je pre nekoliko dana bila uhapšena u Slavonskom Brodu u Hrvatskoj, juče je ponovo privedena po nalogu Trećeg osnovnog javnog tužilaštva, ali u Beogradu. Ona se sumnjiči za krivična dela nadrilekarstvo, nadriapotekarstvo i neovlašćeno bavljanje određenom delatnošću. Tereti se i da je obavljala estetske zahvate za koje nije imala dozvolu. I ko sve danas ulepšava žene u Srbiji? To je tema o kojoj ovog jutra razgovaram sa doktorom Milanom Colićem, estetskim hirurgom. Dobro jutro, dobrodošli. I, dobro jutro. Ne znam šta da vas pitam sada prvo. Da li je ovo crveni alarm? Treći slučaj ove godine, ako se ne varam. Možda i više, vi me ispravite. Ja mislim da mi, nažalost, imamo jedno zaista neregulisano i nedefinisano polje. Da, to je treći alarm pod lupom javnosti, pod reflektorima medija i tako dalje. Inače, znate koliko toga ima? Tog nadrilekarstva, od raznoraznih vidovnjaka, preko nekih koji leče melemima, preko nekih u čije se, ne znam, reči ili ne znam ja šta je eliksir, mladosti veruje i tako dalje. Toga ima mnogo više, ali kad ovako neki ispliva neki slučaj, onda se upali, što kažete, dobro, neki crveni alarm. Dobro, sad to što nam pričate nije ni malo optimistično. Znači, ja sam sad mislio da ćete mi reći ovo je... Nažalost nije, jer ja prosto ne shvatam te ljude. Znate, po meni ovo je zločin sa predumišljenjem. Taj neko, ta Olgica i ne znam onih pre toga, mesar, cvećarka, već šta je bila afera i tako dalje. Znači, to su ljudi koji su svesno prvo proučavali zakon i gledali šta je najgore što može da im se desi. Njima ne može da bude oduzeta licenca i diploma, jer oni nemaju ni licencu ni diplomu. Znači, oni mogu da budu da odgovaraju za nekakvu sitnu prevaru, verovatno iz dobrog advokata, da izađu ubrzo napolje. Kažu, pa dobro, ne mogu možda da donesem, daj sa interneta da skinem, da vidim malo kako se to radi. Ne mogu nikoga, verovatno, da ubijem. Prema tome, kazna će verovatno da bude blaga, a u principu korist velika. I onda oni putem, verovatno, društvenih mreža ili bilo čega, daju neku reklamu. Ja apelujem na pacijente kad se neko predstavlja kao kralj botoksa, mega car hijalurona ili nešto, mislim, pa to su gluposti. Kako mogu ljudi da steknu poverenje u takve... Nijedan ozbiljan lekar ne bi sebi tako... Ma, apsolutno ne. Drugo, ne možete vi da vidite nekoga koji ima 20-25 godina, neka žena su mladi lekari loši, tamo imam posla. Ali ko ću kažem, ovo je posao za koje je potrebna kilometraža. Fakultet medicinski traje 6 godina. Staž je 7 godina. Specijalizacija je, se čeka godinu, dana ili dve, pa traje 5 godina. Znači, negde oko 35. 6. prosječna lekar... Vi ste svršen dobija... specijalista tek, je li tako? Da. 35-6. Otprilike. I tada stičete pravo sa diplomom specijaliste da počnete da u nekom polju se definišete. Pa onda, ajde da kažem, 5-7-80 godina nekog iskustva i tada možete da kažete, ok, znam, ovo su uvereno da radim. A sad ispred vas stoji neko koji ima 22-3 godine, na primjer, ili 5 i kaže, ja sam kralj hijalurona, mislim. A čekajte, a ko je zakazao u ovom i u ovih prethodnih nekoliko slučajeva o kojima pričamo? Kako smo došli do toga da ovakvi ljudi, oni više ne rade u potaji? Oni se javno reklamiraju. Tako je. Pa, znate šta, mislim da smo, ajde da kažem, mi kao narod, kao nacija postali brzopleti i plitki. Zaista, evo sad jedna uopštena kritika. Društvene mreže jesu mnogo, da kažem, ubrzale život, ali čini mi se na neki način smanjile nivo opreznosti, pa na neki način i razuma, jer sve to sve što je negde prikazano ispadne dobro. Neko da reklamu i vi automatski, ili vi pogledate, ja plediram na neke naše javne ličnosti, zvezde koje se slikaju u pojedinim salonima, čije verovatno usluge ne koriste. To gledaju sutra neki klijenti i naravno to jeste neki način reklama, ali čemu to? Zaista. Naravno da ne koriste, njima se plati dolazak na taj događaj. Slažim se, ali vi sad vidite neke javne ličnosti koje se slikaju u nekom salonu, ne znam šta, i sad pohrlite odmah u taj salon. Pa zar nije osnovnije da pitate za rezultate te ustanove ili tog lekara? A koga da pitate? Pa, evo, znate šta, da ne budem pretencijozan, kažem, evo, pitajte mene, slobodno. Znači, otvoreno je tržište, nemojte da se operišete kod mene, nemojte da uradite na jedan tretman, ali slobodno pozovite i pitajte. Ali čekajte, dobro. Mi radimo 32 godine privatno. Ok, i svi znaju za vas i vi ste brend u toj oblasti medicine i to je super i lepo što tako hoćete. Ali čekajte, sad da neko pozove vas i kaže, vidi Coliću, ja hoću da operišem nos, uši, da stavim grudi, neću da mi ti radiš, ali preporuči mi kod koga da ide. Nema problema, naravno.
Evo, verite mi, bez ikada, naravno. I ako me neko pita, ja ću bez ikada... Pa koliko bi vaši kolega to uradilo? Više, ne znam, ali ja zaista više nisam od onih ko će da prikriva nekoga i da kaže jao, pa nemoj kod ovo ili kod onoga ili ono zna ili ovo. Ne, nemoj da ideš tamo, idi ovamo. Šta biste mu pre rekli? Ovde nikako ne idi ili ovde idi? Gledajte, ako ne znam ili ako je neki od ovakvih, znači, apsolutno bi insistirao da taj neko ne ide. Bez obzira da li mi je prijatelj ili zove slučajno. Stvarno mislim da je, znate, jedan moj stari profesor je ovaj pričao, kaže, niko ne može da operiše mog pacijenta. I meni kao mladom hirurgu nije bilo jasno šta to znači. I sad kako odmiču godine, sve mi je jasnije šta to znači. Ako neko stekne poverenje u mene, pa mislim, ako ja kažem da sam ja najbolji neurohirurg, nisam, on će reći, evo, samo će tvali da mi operiše glavu. Ali mi smo položili zakletvu. Mi ne smemo da naškodimo pacijentima. Ti ljudi koji su prevaranti, oni nisu položili zakletvu. Oni nemaju nikakvu odgovornost ni pred kim. Znači, hoću da kažem, mi živimo od zadovoljnih pacijenata, naročito mi u privatnoj praksi. Pazite, 32 godine radim privatno, imam 40 zaposlenih, imam 10 skoro mladih doktora koje školujem. Znači, to je sve nešto, to je jedan proces koji traje i traje i traje. Jer, gledajte, sad neko dođe pa kaže, hoću cvalit za me operiš. Kažem, ljudi, ja imam već 60 plus godina. Ako ja nisam iza sebe ostavio nekoga koji ima 40-ak sada i u napunu snagi ne operiše bolje od mene, pa šta sam radio cijelo život? Mislim, tako mora da se posmatra ovaj posao. U svakoj oblasti ima šarlatana, ali mi smo za beli mantil naročito vezani i tu moramo pre svega da verujemo čoveku. I tu je najvažniji taj kontakt. Znate, ima mnogo dobrih lekara vašeg ranga, ali ako ja, što bi rekli mladi, kliknem s vama, naravno da ćete vi biti moj doktor. Nema veze ako je možda čak i ovaj drugi bolji od vas. To je jako važan odnos između pacijenta i svog lekara. I sad na to smo svi jako osetljivi. Lepo je ovo što ste vi rekli, pozovite mene pa pitajte. Ali da li zaista postoji neka relevantna adresa? Ukoliko ja sutra hoću da radim botoks, hijalurom, bilo šta, vidim na Instagramu neki profil, divne slike, zadovoljni pacijenti ostavili komentare i sve to, to ne treba da nam bude reper i preporuka za tog lekara. Ovo što, o čemu vi pričate, bi trebalo na neki način da postoji. Da sad postoje, na primjer, sedište nekog udruženja, tako bi trebalo da neki pacijent zamišlja. Sedište nekog udruženja, na primjer, ljudi koji se bavi, doktora koji se bave estetskom medicinom u principu, i da onda neko toj centrali sedi, možda neko ko će vam dati informaciju, pa vi okrene telefon i pitate, e, kakav je Petrović ili Nikolić ili Colić, tako dalje, da li da idem kod njega za ovo ili da idem za ono. Ali sad gledajte, to je prosto nemoguće napraviti, jer to opet neki marketing se tu podvlači. Znači, ne možete da imate nekoga ko će davati takvu informaciju. I bilo bi što favorizuješ Colića, ne favorizuješ mene ili tako to. Upravo to, ali gledajte, ljudi se dokazuju svojim radom. I nemoguće, što kažu, dobar glas je daleko čuje, loše još dalje, ovo je odjeknulo kao velika vest i ja se nadam da će ova osoba, na primjer, biti za primjer, da se izrekne neka maksimalna kazna svima. A šta je maksimalna kazna? Ne znam. Ja govorim, znači, oni nemaju šta da izgube, to sam prvo rekao, jel, nemaju ni diplomu ni licencu. Drugo, oni su vjerojatno proučili zakon i rekli, dajte mi delatnost u kojoj ću najviše da prevarom zaradim, a najmanje da odgovaram. I eto ga, ispao je bingo. Sad zamislite da ja sad dođem, na primjer, falsifikujem vozačku dozvolu i ne znam šta odem negdje i kažem, evo ja znam da vozim Formulu 1 fenomenalno. I sednem i zakucam se negdje i napravim nenormalnu štetu. Eto, to oni rade u principu. Pa da, ali u toj šteti vi možete vi da stradate, pa se nećete usuditi. A ovde strada onaj u ko vam je došao pod ruku. I znate šta je još uvijek? Znači, mnogi ljudi kod nas, da li to je deo našeg mentaliteta, kada vide da su izigrani, kada vide da su nasamarani, kada izvuku teži kraj, neće to da priznaju. Jednostavno, neće to da priznaju da su bacili novac ili da su loše popili. Jeste, sramota ih i da pričaju da su nasamareni. Znate, koliko ljudi ima komplikacije na licu, otpada koža, iskrivio se nos, ne radi, ne znam, oni neće jednostavno pod lupu. O tome ćemo da pričamo, ali hoću samo ovaj deo da još razjasnimo. Ok, objasnili smo sada, ne postoji to nikakvo udruženje gde možete da dođete da dobijete neku zvaničnu preporuku da neko telo relevantno stane iza te preporuke. Ali bi mi trebalo da naučimo pacijenti, izvinjam se, da oni dođu, kad dođu kod doktora, pitaju, dobar dan, ko ste vi? Da vidim vašu licencu. Da vidim šta ste, koliko dugo dajete botoks, hijalur i tako dalje. Da li imate, da li ste licencirani, da li ste imate... Zar mislite ako se on... Naše ministarstvo zdravlja izdaje certifikat o tome. Zar mislite ako se neko usudio na tu radnju? Da neće i te papire da falsifikuje? Da, upravo ste. Verovatno je to falsifikuje. A postoji neki registar, nešto, nečega, gde mi možemo da uđemo, da vidimo salon... beauty, priznati lekar, obavlja. Možemo to negde da vidimo? Sad ćete se nasmijeti, ali
kada zdravstvena... Mi smo podložni zdravstvenoj inspekciji, sanitarnoj inspekciji i mnogim drugim inspekcijama da bi mogli uopšte da dobijemo licencu, dozvolu, da otvorimo nešto, a naročito specijalnu bolnicu, na primjer, koju ja vodim već velike godine. I kada jednom došla inspekcija i ja kažem, pa dobro, na primjer, ta neka Olgica slična u ono vreme, to mi ima 15-20 godina, kažem, pa da idite tamo, rade bez licence, bez ičega, bez ono. E, kaže doktore, pa kaže, znate čemu je razlika između njih i vas? Ne znam. U tom smislu zakonskom. Pa kaže, oni su neregistrovani, kod njih ne smemo da uđemo. Nemamo razlog da uđemo kod njih. Mi ulazimo kod onih koji su na spisku. To je poražavajuće. Vi sad znate da je neko hohštapler i vi ne smete da uđete da ga kontroliš. Kod njega ne može da uđe zdravstvena inspekcija. Nema na osnovu čega da uđe. Znači, kod mene kao zdravstvene ustanove ima na osnovu čega. A kod njega nema jer on privatno lice. Tam može da uđe kriminalistička policija koja ima mnogo, verovatno, ali za to treba da ima osnov neki. Ali čekajte. Evo sad sve ovo što pričamo vi i ja sad. Ova tri slučaja. Ok, rekli smo malo pre, zna se u Beogradu i Srbiji koje ime u kojoj oblasti. Ali ne možemo zanemariti sad činjenicu da ovo sve donekle baca senku na medicinu i na ovu oblast. Zar nije sad vama, svima u interesu, i plastičnim hirurzima, i lekarima koji se bave anti-agingom, i stomatolozi se bave pa i njima, zar nije sad u interesu da se pokrene nešto da se ova oblast malo više uredi, da budu strože kazne, da se promeni zakon, da se uradi, eto, rekli ste, zna inspekcija da tamo radi neki nadri lekar, ali nema po kom osnovu da dođe da ga kontroliše. Mislim da... Možete li se ujediniti oko te stvari? Ne, mi smo, kad pitate za mišljenje, mi smo svi ujedinjeni, mi se svi slažemo. Ali za tako nešto treba imati neke resurse, žrtvovati vreme, odvojiti, nekoga naučiti da o tome priča. Znači, kolege koje se bave ovim poslom su mahom svi, da kažem, vrlo ozbiljni. Ja sam opšti hirurg, radi u urgentnom centru dugo, a direktor sam bolnice za estetsku hirurgiju i za plastičnu rekonstruktivnu estetsku hirurgiju 30 godina. Znači, sad neko meni kaže, da li ti poznaješ svoju oblast? Pa naravno da je poznajem kao svoj i završio stotine kurseva raznoraznih i edukacija širom sveta, kod nas i tako dalje. Sada smo mi ti koji prenosimo znanje i sertifikovani od strane Ministarstva zdravlja da izdajemo diplome i licence nekome koji će sutra između ostalog da radi te male procedure, ali čak i mnogo veće i mnogo ozbiljnije. Mi se svi slažemo da treba da postoji. Postoji telo koje to izdaje, to je Ministarstvo zdravlja. Ali kako oni da se bave kad nemaju nikakvog razloga u suštini? Vi nikad ne znate kako će... Prevaranti su uvijek jedan korak ispred vas. Jer oni razmišljaju unapred kako će da vas prevare. A mi smo zatečeni kao žrtve. Mi manje više, mene ne može u toj oblasti, bar niko da prevari, u nekim drugim može, ali u toj ne može. Ali zato jadni ljudi nasedaju na to. I dok se ne nađe neko ko se ohrabri, kao što sad imate ove slučajeve silovanja, po silovanjima se čutalo decenijama, stotinama godina, i sada to na jednom je manje sramota nego što je bilo. Isto tako, ovo kad bacite novac i nakazi vas neko, to je sramota, ljudi to neće da priznaju, e sad je nešto malo manje sramota i sad se okupljamo oko toga. Ali zakon je taj koji mora da striktno i veoma jako kazni sve te koji se sa predumišljajem bave ovim kriminalnim... A nije dobar? Nije dobar, nije. Pa, a ko treba da pokrene inicijativu za promenu zakona? Gledajte, što se tiče inicijative, tu uopšte nismo... Ta inicijativa je mnogo puta pokrenuta, ali mi prenesemo to Ministarstvu zdravlja. Ministarstvo zdravlja je dalje to koje mora da neki zakon smisli i da kaže i da podnese to, već ne znam koja nekom telu koje je iznad i da kažu, ok, za ovo zaprećena kazna ne smije da bude 6 meseci, nego 16 godina. Je li bar došla neka do radne grupe koja bi se bavila izmenom tog zakona? Nikada, nikada. Nikada, moram da priznam, nikada. Tu onda nastane inercija, to bude sve interesantno, eksplodira, pa na osnovu toga profitiraju prevaranti. Oni znaju da im se ništa naročito neće desiti. Jer ova grana medicine je u ekspanziji poslednjih 15 godina i najbrže se razvija i najviše novca pliva tu. Pa zar ne bi iz tog ekonomskog interesa bilo nekome bolje da malo sredi ovu oblast? Ako neće iz moralnih i etičkih. Slažem se u potpunosti. Verujte mi, meni ponekad neprijatno kažem, pa dobro, nismo mi koji se bavimo ovim poslom baš toliko kraljevi neke medicine, ne znam šta. Pa znate šta radi, na primjer, neurohirurgija, vaskularna hirurgija, neka druga interna medicina i tako dalje. Ali to se ne vidi. Ali to se u principu manje vidi, ali ovdje je interesantno, zato što vi uradite neku javnu ličnost, pa ona dođe i kao ja ovdje kako izgledam ili to je odmah. Ili poznat, nije bitno, mi bi trebalo da me operište za džabe. Kažem, izvinite, ja bi trebalo vam naplatim duplo.
Zašto? Pa zato što ako kod vas omanem, svi će da znaju. I mnogo je veći rizik, i mnogo je veća hipoteka, i mnogo je raditi vas nego nekog drugog. Ali prosto oni imaju neki utisak da eto samom svojom pojavom će oni da, ne znam, uveličuju ili da su drugačiji. Pa znate koliko je ipak potrebno znanja i hrabrosti da se radi ovakva vrsta posla. I mislim da mi moramo budemo zaista pošteni i otvoreni i da treba ljudi, naši potencijalni klijenti da nas slušaju, a ne da nas sedaju na eto ovakve stvari jer će doživjeti prevaru. To je ipak strašno. Sad, malo pre ste rekli šta bi svako ko uđe u jednu ordinaciju trebalo da pita: dobar dan, ja došao, ko ste vi? I rekli smo može da taj lekar, nadri lekar, da krivotvori tu diplomu, licencu, papir, šta god. Postoji li neka mogućnost da ja uđem na neki sajt, bilo šta, na neko mesto da uđem i ukucam Pera Perić da vidim da li on ima lekarsku broj licence. Je li to dostupno običnom građaninu? Može, može. Ali evo da vam kažem, znači kada, ako uđe, znate, to je ranije bilo ono kao je to doktor. Znate šta, ne mora ni onda je stručnjak, jer mi je bar lakše kad znam da je lekar, a nije mesar ili cvećarka. Tako je, tako je, tako je. Ali znate kako, ja mislim i pored toga da nema veze što oni falsifikuju diplome koje stoje njima iza leđa i tako da, to je druga stvar. Ali kada pacijent pita: doktor, izvinite, jeste vi licencirani, ovlašćeni i tako dalje, on malo ustukne. Jer pomisli, ako sad nešto ovde omane, ovaj će da ide dalje. Znači oni, time što će pacijent da pita doktora koliko je on stručan da mu to uradi, ako je ovaj prevarant, on će malo da se povuče. Neće ga raditi. Znači, mislim, a kod nas vlada mišljenje... Mislite ja, nemojte da će da imati pitam, toliko obraza? Nemojte da pitam doktora ništa. Pa ne obraza, pa, nego, nego i straha. Nego i straha, jer pacijent koji ja u principu sve nešto ima... mislim, čim su se oni usudili na ovako, ne preza taj ni oče. Siguran sam, ali opet to je na neki način da ih mi suzbijemo. Jer ako se mi izdignemo svojim znanjem i znamo šta treba od koga da očekujemo i imamo hrabrosti da ga pitamo, pa taj neko će, suzit će mu se polje dejstva. Na neki način. Na neki način mora i narod da bude negde, ljudi, potencijalni korisnici moraju da budu negde edukovani pomalo. I zato je dobro ovo o čemu pričamo i treba što više da se priča. Da oni najzad shvate, nemojte da verujete Instagramu, Facebooku, nemojte da verujete, morate da se raspitate dobro. Vi prvo poklenete nekom poverenje, pa onda plaćate novac koji nije mali, ni za koga on nije mali. Ja sam se zaprepastio kad su, na primjer, eto, u tom slučaju ja kažem, pa dobro, oni vjerovatno rade 10 puta jeftinije, pošto oni nemaju troškove, nemaju bolnicu, nemaju zaposlenje, nemaju ništa, to je one man... Njima osim to, od tog materijala sve zarade. E, kakav je materijal? I oni kažu, pa ne kažu, oni naplaćaju, kaže, više nego vi. Da li je to strašno. E, a sad kad ste pomenuli materijal, koji materijal koriste? Pravo. I mogu li oni da kupe ako nemaju... Upravo, to sam htio da kažem. Kako oni dolaze do tog materijala? Znači, oni moraju da imaju neku saradnju. Mora neki lekar ili farmaceutska kuća da im proda, ili ko već? Ti su materijali najverovatnije divlji, neregistrovani. A mi imamo agenciju za leku i medicinska sredstva. I ono mora da odobri svaki preparat koji se upotrebljava, botoks, hijaluronsku kiselinu i tako dalje. I postoje 3-4 dobavljača, znači potpuno se zna. Oni imaju prava da prodaju samo medicinskoj ustanovi preko računa. Znači, kad neko od mene dođe i kaže: odakle ovaj botoks, izvolite broj, izvolite šifru, rok trajanja i tako dalje. Znači, to je sve zavedeno. Tako je. Pacijent bi sam trebalo da dođe ponekad i da kaže: izvinite, mogu da vidim taj botoks, ja sam ga kupio, sad ćete da mi ga ubrizgate, da vidim samo kako izgleda ta bočica. Šta piše na tom datumu? Kako je ušla ovdje i tako dalje. I ako vidite da je to, ne znam, kineski, korejski, ne znam čiji već i tako dalje, neregistrovan, znate da je u pitanju prevara. A da ne govorim o hijaluronskoj kiselini, ja pričam, ja mislim 10 godina i više, a dolaze komplikacije, do duše, sada sve manje, o čuvenom biopolimeru, metakrilu i tako dalje. To su trajni preparati, nenormalno jeftini za trajno povećanje usana, ali jednom u 1000 slučajeva usna otpadne, kad to se desi mladoj osobi od 20 godina. Ja stalno, kao Švaba Trala, to pričam, onda je to pakao. Pitat ću vas sad za sam kraj, s čim ste se sve suočavali, kakve ste prepravke imali, ali još jedna stvar me interesuje kad pričamo o ovim kriminalnim radnjama. Kako nabavljaju materijal? Može li, recimo, vi ste doktor Colić, trošite 100 kubika dnevno, nedeljno, mesečno hijalurona, imate veliki protok pacijenata. I vi sad uzimate, kupujete od neke farmaceutske kuće taj materijal. Vi imate sva prava da ga kupite. Može li taj nadri lekar, taj salon majstor ili kako god da ga već zovemo, da dođe
i da otkupi deo tog materijala od vas? Nikako, nikako. Znači, ne postoji šansa. Ja moram da imam i ulaz i izlaz. I moram da ga razdužim preko imena i prezimena pacijenta kome sam izdao račun. Znači, to je jedini način na koji mi poslujemo. Ajde, se ne, bar, to znači tu, bar je tu botox, uređena situacija. Tu ne može... Tu jeste uređena situacija, s jedne strane. S druge strane, neko u GPEK-u verovatno uveze taj botoks o kome sam pričao iz neke druge zemlje porekla, koja uopšte nije registrovan kod nas, kod Agencije za medicinska sredstva i lekove, i to negde distribuira i prodaje ovakvim klijentima. Ali evo sad kad ste pomenuli ovo, ja ću da se vratim, nekoliko godina unazad sam bio šokiran, išao sam na jedan kongres u Cirih i video kolege, dokazana imena iz ove oblasti, koji rade ovde, imaju svoje ordinacije, koji nose torbe botoksa i u vikendicama oko Ciriha ili ne znam šta, bodu botoksa i hialurona, i onda je par njih bilo privedeno i uhapšeno. Pa čekajte, ne može ni sada, ni estradna zvezda, ne može, ne znam, neki Jaca Lukas da ode da peva, a da ne plati porez u Švajcarskoj, pa to je ozbiljna zemlja. Pa ne možete vi da odete tamo i da bodete botoksa i hialurona jeftino našim ljudima koji tamo žive i rade, a da ne platite porez. I pre ili kasnije neko je morao da nadrlja i nadrljali su neki. Ali verujte, to su bili ljudi koji zaista imaju i diplomu i specijalizaciju. Jeste strašno, to je kriminalna radnja s druge strane, ali opet nas bar bocka stručnjak. Pa znam, ali gledajte, ja sam onda uzeo i iznajmio sam u hotelu Hyatt jednu salu i dao sam oglas besplatne konsultacije doktora Colića nedeljom od 10 do 12, nije bitno, u Cirihu hotelu Park Hyatt, to znaju pacijenti. Oni su bili šokirani, pa kako besplatno, pa eto tako. Ako vi nama dajete poverenje, plaćate nas, pa valjda smo i mi dužni da idemo prema vama, a ne samo da gledamo kako ćemo da isisamo posljednji dinar ili ne znam šta, nešto što je teško zarađeno i što je pacijent vama poklonio poverenje i platio vam. Ne treba to da se radi. Znači, mi prvi treba da budemo ti koji ćemo dati primjer da se sve radi kroz institucije, kroz ozbiljne institucije. Ja mislim da svi treba da pređemo na to, a ne da to u nekim torbama prenosimo preko granice i ne znam, vodemo. Znači, to rade čak i ljudi sa diplomom. A šta je onda ostalo za ove bez diplome? Oni su najhrabriji na svetu jer baš ih briga. I rade za, verovatno, po nekim cenama koje su prihvatljive i korisnicima njihovih usluga. Pa dobro, čak i da su manje, sve im je profit. Čak i da nije tako. Sve im je profit. I recite mi sad, apropo cele ove priče, s čim ste se sve suočavali? Koje su to grozote koje nastanu posle ovakvih stručnjaka o kojima smo pričali, koje ste morali... Šta su najčešće komplikacije? Pa mi imamo između sebe u struci običaj da kažemo nije hirurg onaj ko zna da operiše. Jer to ćete naučiti pre ili kasnije. Hirurg onaj ko zna da reši komplikaciju. Komplikacije su... I uvek kažem pacijentima, svaka operacija od vađenja zuba do transplantacije srca ima svoje rizike i svoje komplikacije. Da li ćete vi ući u kolonu koji će se to desiti, to je veliko pitanje, ni avioni se ne pre da padnu, pa pročitamo ponekad pao poneki. Znači, komplikacije su veoma retke, ali kad se dese, naročito na vidljivim regijama, kao što je lice, ali da ne govorim, na primjer, ženske grudi ili bilo šta drugo, vi dobijete osobu koja je prvo psihički ruinirana. Znači, ako neko ne može više da zatvori očni kapak, zamislite, počinje se suši oko, katastrofalno izgleda, asimetrija lica. Ako neko dobije nos na koji više ne može da diše, da ne govorim sad, znači, funkcionalno, a da ne govorim u estetici. Evo nekih od slika gledamo sad šta. Jer kada vidite, znate, ja pitam više puta, kad vidite da ulazi osoba i traži treću, četvrtu, petu, na primjer, operaciju nosa, vidite da se taj nos slaže uz lice, onda znate problem u glavi, nije u nosu. U principu, ljudi kad pričaju, oni se gledaju u oči, ne gledaju se nos. Znači, to su neke stvari koje ne treba da se primete. Kad vidite da neka osoba dolazi i traži, ne znam, grudi koje ne pripadaju uopšte simetriji grudnog koša, vi znate da je, ok, neki problem. Pa ako može to da se izvede, taj zahtev, onda kažete, u redu je. Ako ne, mi smo bar poznati po tome da često kažemo, izvinite, ja neću to da radim. Znači, mi vrlo često ne ispunjavamo zahteve pacijenata na neki način. Moraju da se poštuju neka pravila prirode, struke i tako dalje. Ne kažem da treba da budemo striktni u tome. Uvijek možemo pacijentu da izađemo u susret. Ali da pređemo granicu posle koja može da nastane komplikacija, verujte, mi moramo da uradimo sve da ih sprečimo. A kamo li da dobijemo rezultat koji će posle tražiti jedan niz hiruških intervencija koji zaista ponekada nisu čak ni za slajdove, nisu ni za prikazivanje široj publici. Mi to prikazujemo na kongresima. Na te kongrese ponekad idu i advokati pa prisluškuju šta je, sad smo videli i na kraju se pojavljuju procesi na neki način. To je neka druga tema, mislim, koja je također široka i interesantna. Evo za kraj, hoćemo se nadamo da će se uredi, da više neće biti raznih Sava, Olgica. Kad možemo se nadamo da se sredi? Evo kad možemo da očekujemo neku prvu inicijativu podnošenja promene zakona?
Naravno, naravno. Evo, ja sam načuo da sad početkom novembra treba da izađe nacrt novog zakona o zdravstvenoj zaštiti. Ja se nadam da je zakonodavac tu napravio neke izmene i da je makar predložio da se mere koje će nastati kao posljedica kršenja tog zakona biti dovoljno jake da spreče to te raznorazne prevarante. Bar da se od toga uplaše. Bar da se od toga uplaše, ako nije čega drugog, jer što kažu, eto, batina iz raja izašla na neki način, a takvi ljudi je zaslužuju. Zaista, jer ja prosto ne mogu da verujem da postoje i dalje takvi koji će svesno, ciljeno, sa predumišljem ići na takvu vrstu prevare. Da. Vi nemojte da se plašite, nego se dobro raspitajte kome idete u ruke i nemojte da budete lenji. Mala je ovo i zemlja i grad, zna se uvek ko je ko i kakav je rad iza njega. Hvala vam što ste bili gost ovog videa. Hvala vam.